to ono zašto se ona trenutno bori u, u zadruzi. Pa Kija želi da bude poznata, ali ne radi ona to nametljivo. Ništa. Ne radi ona to što nametljivo. Ne, moguće da je. Spontano to ide njoj. Ona je rođena za tu scenu, ona je, ako već... Koju scenu? Samo možeš da budeš precizniji. Pa za scenu, za javnu scenu, da bude, da bude u svetu show biznisa, možda bude i voditeljka, ona je, znači, ima plan da bude možda čak i voditeljka, i pevačica, a čak i igračica. Ona je malena bila prvakinja, kaže, sveta ili Srbije, nema, ne znam tačno što je rekla. Mislim, Zrenja. U Limbo Dance, u Limbo Dance bio. Pa neki dance, jesu. Show dance, hip-hop dance, Iron Beach, tako je, tako je. Već kao pevačica. To su strani hitove, mogu ti reći da dosta pesama i znali, domaće i strano. I trudi se da odpeva do kraja, da to iznese i thriller. I thriller, da čak jednom otišla do slove, kako ide već onaj thriller, pa je došla ponovila. Bobo, kako ide, da.